sad, zamislite da sam ja osoba koja sluša ovaj razgovor i kao, ok, o čemu se radi to udruženje, koji je cilj, koji je opis organizacije. Za osobu koja, na primjer, ima možda cerebralnu paralizu ili multiplu sklerozu i kaže, ok, ja nisam nikad bio u jedno udruženje, ne znam šta je, ne znam ni kako je to iskustvo, šta bi mogli vi da objasnite? Ajde krećemo od tebe, zato što sad sam stao. A ja ću krenuti ovako možda od kraja. Znači, konkretno, nažalost, sve više i više mladi ljudi obolevaju multiple skleroze. Čak ima slučajeva i pedijatrijskih uzrasta. Što je, da kažem, baš onako i kako se izrazi, da ne kažem nešto grubo, da kažem pogubno, ali a da se vratimo konkretno za naše udruženje, dosta mladi ljudi, konkretno lekar, kad dođu kod lekara, kad lekar postavi dijagnozu za multiplu sklerozu, on mu preporuči te neke terapije, oni su jednostavno u tom trenutku, znači, neko je čuo za tu dijagnozu, neko nije, neko je čuo pa izišao na Google, pogledao tamo da je to degenerativno neurološko oboljenje koje vremenom dovodi do invalidnosti, dovodi u kolica, u postelju i tako te stvari, i onda možda zamislite šta se kod čoveka koji se nije ostvario ni porodično ni profesionalno, u tom trenutku šta u njegovoj glavi može da se stvori neka koncepcija. I onda konkretno mi imamo dobru saradnju tu i sa neurologijom, Valjevskom bolnicom, odeljenjem neurologije, koje jednostavno sve te, da kažem, novo obolele upute na naše udruženje. Sad, neko dođe, neko ne dođe, dosta, nažalost, i kriju tu bolest. I, mislim, ne znam iz kog razloga, ali njihovo je pravo. I onda kad dođu tu ljudi, što te da kažem, znači jednostavno su pogubljeni, da kažem, kad uđu, vidite na njihovom licu zabrinutost, i onda sam vidio značaj ovog udruženja. Prvenstveno na prvom mjestu da tim ljudima kaže da se sa tom dijagnozom živi. Normalno, znači u zadnje 2-3 godine i kod nas ovdje, da kažem, stupili te savremene terapije koje mogu da održavaju, da kažem, pacijenta u nekom normalnom osobu, da kažem, normalnom stanju, može da funkcioniše, da radi. Čak i ima u zadnje vreme dozvoljeno čak i da mogu da se ostvare i kao roditelji, da kažem, što ranije nije moglo. Znači, naravno, ako su bila nekim terapijama, nisu mogli da se ostvaruju kao roditelji. Tako da jednostavno, po meni smatram da je to taj neki prvi, te neke prve informacije kada ljudima damo, pa da kažem konkretno, aj se da pozdravi na mene, mislim, bolujem koliko već godina, znači na nogama sam, znači ne kažem, mada mi imamo i stvarno teških slučajeva, baš Jelena i bila svedok što sprovela sada ovu programsku aktivnost, znači obilazak naših teško pokretnih i nepokretnih članova, gdje ona radi kao fizioterapeut, ali opet kažem, poenta je tim mladim ljudima reći da se s ovim živi, da ništa nije strašno, i onda imamo tu, ajde sada kažem, imamo te neke tribine, psihosocijalne radionice i druge neke aktivnosti. Evo danas ste bili svedok, znači ove današnje aktivnosti u prirodi. Vidjeli ste i sami koliko je to njima znači da provedu vreme i mislim, čisto da kažem sad u prvom nekom nešto ukrao, sad i Ceca možda dodana, ne bi ja samo pričao. Ne, iskreno, to iskustvo koje sam danas video, mislim, to što vi radite, sad ćemo da diramo sa tobom, zato što to ima veze naravno sa tobom, ti si ovdje terapeut, fizioterapeut, ali ono što ste vi sad pokrenuli, mislim, ajde ovako, srednji vek, tada grip je bio veliki problem, svi su umirali i to niko nije znao. Nije znao ni kako da leči, svi su krenuli da povezuju sa nekim bogovima, nekom religijom, ti imaš lošu sreću, imaš grip, sigurno ćeš ti sutra umreti. To je tako, ili za neki dan. Nisu znali rješenje, nisu imali ni znanje, nisu bili dovoljno edukovani i ljudi su prihvatili kao to je to. Sad imamo znanje, imamo sad lekove, to je već univerzalna stvar, kad imaš grip znaš kako ćeš ovo da tretiraš, uzimaš lekove, piješ čaj, džumbir, itd., limun, med, šta god. E sad, koncept hoću da poredim sa multiplom sklerozom ili druge bolesti koje imamo. Problem je što ne radi se grip ili multipla skleroza, radi se o konceptu kako gledamo stvari. Znači, nemamo dovoljno znanja
sve se širi ova bolest, pogotovo mladi, ne pričaju o tome, oni se stide i na to žive pod nekom depresijom, izolacijom, anksioznost, nisu prihvaćeni i još gore ovo, ajde da kažem, multipla skleroza, to sad učim i malo mi je, mislim, malo sam i čak i zabrinut za samog sebe, ali radi se o tome da ta multipla skleroza može da se krije, to je kao osoba sa 1000 ovih faca, ne? Ovo bolest sa 1000 lica. Lica, jeste. I ono što me jako iznenađuje je ti možda imaš veliki stres i da kažeš ne, to je zbog posla, ili da kažeš ja sam umoran, ili vid ti je, kao opusti se vid, pa ne, to je od stresa, od posla, i kao ne, možda nije to od stresa ni od posla, nije možda od onoga šta ti misliš, nego najverovatnije to zato što imaš multiplu sklerozu i nemaš pojma. I mnogi žive sa multiplom sklerozom, a problem je što ne znaju. I ja hoću da kažem da problem je edukacija, da nemamo dovoljno svesnosti, da nemamo, i vi kroz ovo udruženje hoćete da pozovete te ljude kao, niste sami, imate ovde podršku, mi ćemo da vas otprilike vodimo kroz ovaj život i da ne treba da živite kroz stid, nego kroz znanje. Trenutno znam da ove stvari ne mogu da se leša, zato što to su neurološke, ali mogu da se tretiraju. I tretiranje može. Znači, u životu bol, to će uvek postojati, ali mučenje je samo odluka. I vi date alternativu da ne bi se ljudi mučili, kao bez veze se mučiš. Možeš, brate, kroz nas da nađeš neko rešenje. Sad, ulaze ovaj program koji se zove samo vežba, hoću da kažem treniramo zdravo, ali ne vežbamo zdravo. Kako se razlikuje, to jest o čemu se radi vaš program i kako se razlikuje od tradicionalne terapije? Samo da to razumem. Priča ja? Pa ti si fizioterapeut. Dobro. Pa mislim, moj deo je jedan deo tog programa koji je vezan za obuku u vežbi i uopšte tu, da kažem, lokomotornu psihofizičku aktivnost koju smo odrađivali u prirodi. Razlika između tradicionalne klasične kineziterapije je da smo uveli, pored tih osnovnih programa stabilizacije, jačanje mišićne snage, povećavanje obima pokreta, ubacili smo program vežbi disanja koje su malo specifične. Znači, one trenutno sad u medicini, u rehabilitaciji su počela da se koriste u poslednjih 5 do 7 godina najviše. I to je jedan program vežbi gde koristimo dijafragmu kao okidač za disanje da bi povećali veću količinu, znači da bi uneli veću količinu kiseonika. A ujedno to je isto, kroz iste te vežbe radimo na aktiviranju, odnosno ja bih rekla senzibilizaciji nervusa vagusa, koji... Šta je vagus? Možda neki nemaju... To je jedan nerv koji se... Dobro, ajde da kažem, nervni sistem je kompleksan. Dobro. Sad, taj nervus vagus je povezan sa inervacijom jednog dela glave, želuca, pa utiče na digestivni trakt, pa utiče uopšte na te procese disanja. Jednostavno, on je mnogo puta nadražen većom tenzijom vrata, znači kada mišići vrata su pod tenzijom, on može da bude pritisnut, kad je pritisnut onda može da isprovocira bolove u glavi, onu muku, povraćanje, a kada radimo na njemu, on spada u deo tog parasimpatično-simpatičnog nervnog sistema koji mi direktno fizički, odnosno mentalno preko centralnog nervnog sistema ne možemo da ga kontrolišemo, nego je on pod kontrolom, da kažem, kontrolom koja se nalazi u kičmenoj moždini, pa samim tim
moramo da ga stimulišemo na neki drugi način. A kako se stimuliše? Stimuliše se upravo tim vežbama disanja i kada se on, da kažem, senzibiliše, odnosno opusti, onda mi možemo da delujemo na efekat kompletnog opuštanja tela i to je isto, da kažem, jedan mali okidač u ovom slučaju neophodan, jer kod multipne skleroze, a to je isto, da kažem, malo karakteristika i cerebralne paralize, da se javljaju, znači, poremećaji, odnosno reakcije na mišićnom sistemu gde dolazi do spazma. Spazam je kontraktura mišićna i vrlo često taj spazam, pošto je patološki, ne može tek tako lako da se opusti. Tako da moramo da koristimo neke druge okidače. Postoje različite tehnike u kineziterapiji sa istezanjem tela mišića, gde malo te spazme smanjimo, a duboko disanje, pogotovo ovo dijafragmalno disanje koje se aktivira zajedno sa tim nervusom vagusom, nam pomaže da opustimo neke spazme u našem telu. To je prosto nekako vezan okidač i iz tog razloga malo, da kažem, razlika u tim vežbama je bila ta da prvo opustimo osobe malo dublje nego što je to uobičajeno, sa druge strane da što više unosimo kiseonika, a sa treće strane da stvarno napravimo jedan program gde ćemo moći da opustimo tu prisutnu anksioznost koja je prosto prisutna kod svih osoba koje su u ovakvom stanju, zbog stalnog rada. Pogotovo sada, mislim, samo ovo da kažem, mislim da je bitno sa tehnologijom koju imamo. Da, naravno. Bombardovanje informacijom, da li kroz vesti, da li kroz, to jest televizije, telefon, internet preko kompjutera i tako dalje, znači to isto kreje... Jeste, Okay. Ali na primjer ovde je isto specifično, to sam ja u radu sad u kućnim terapijama još više imala priliku da analiziram, da počeo si u stvari da pričaš o toj temi, a to je da, na primjer, kad takva osoba gde je vidna već neka deformacija u pokretu, kada izađe na ulicu, susreće se možda sa nekim situacijama poput toga, ljudi što ti kažeš žele da pomognu, a ne znaju kako, i onda se dešava, na primjer, ti hoćeš da odeš u park, da ideš da se opustiš, a onda ti priđe jedno 5 ljudi sa 5 narodnih recepta, ili te gledaju sa žaljenjem, ili sa druge strane ti možda nešto dobacuju zato što ti mnogo sporo prelaziš, na primjer, ulicu. I to su neke stvari koje činjenica podižu da jednostavno nisi u miru. Prema tome, mislim da taj deo što smo ubacili kroz neko disanje, kroz neko učenje opuštanja je dobro došao svakom, pored onih drugih vežbi koje pripadaju, da kažem, oblasti kineziterapije. Da, znači kroz ove vežbe, ako sam dobro razumeo, gde se fokusira da kiseonik prolazi kroz ceo imunološki sistem, to je kroz ceo sistem, pomaže da nervni sistem se izbalansira koliko fizički, toliko mentalno i toliko emocionalno. Znači to je sve ide u harmonizaciju, to je znači ide uzajamno. Jeste. Ok.